Za nagradu u oblasti privrednog i društvenog stvaralaštva za ovu godinu borili su se mnogi, ali se za nju izborilo samo 22 pojedinaca, institucije i preduzeća koji su zadovoljili stroge kriterijume žirija. Rukovodimo se nizom kriterijuma. Uspešnost, sposobnost, preduzetnički duh, ali pre svega i najviše društvena odgovornost. Laureati ne kriju zadovoljstvo dobijenim priznanjem za koje kažu da ih obavezuje da i nadalje unapređuju svoj rad. Ovo je jedno izuzetno veliko priznanje jer gospodin Anastasijević je izuzetno značajan u našoj istoriji i bio je velik dobrotvor, tako da nadam se da ćemo i mi njegovim stopama. Ja lično, a i naravno ljudi iz moje kompanije su jako prijatno iznenađeni što je, kažem, neko prepoznao rezultat svega ovoga što smo mi radili praktično u proteklih 5 godina. Ali kažem, mislim da ne bude ono preterano lično neku satisfakciju, pošto, ali kažem, mi lekari koji se bavimo medicinom u današnjem periodu kada znamo svi koliko ima para i gde se pokušava sa reformama, da je to koliko dobijemo neku ličnu satisfakciju kroz ovu nagradu. Nagradu čini plaketa iz zlatnih sa likom kapetana Miše, a dobitnici regionalnih priznanja ulaze u izbor za dodelu nagrada na republičkom nivou koje će biti uručene u aprilu.